Dragi naši strpljivi i nestrpljivi gledaoci, ja sam Tara Božić i vodit ću vas kroz svet nestrpljivih i strpljivih snova. Za početak našeg druženja, moj prvi mikrofon je vrijeme rezervisano za naše najmlađe i najslađe klince i klinceze koji će recitovati pesme iz naše lepe Srbije. Štiković, imam 4 godine. Pečem pespicu s petiću pevaču. Petiću pevaču, sutra me pobudi, pre nego što ptice i zvijezda poskaču. Prvi 50 ljudi, s njih mi glasnom jasnim, prvi dan u školi, da ti ne zakasni. Ja sam Dunja Jović, imam 5 godina. Svoju macu me zimicu grdila je mala Anka. Ti si maco jedna prava goftovanka. Sinoć mi je miš progrizo čarapicu novu bilo, a ti lijepo nisi makla prespavala noćice. A sad si dotrčala, hoćeš tanjer toplog mlijeka, jer da znadeš nećeš to bit, ti ne volite više seka. Imam 5 godina i prezivam se Đukić. U svetu postoji jedno carstvo, u kome caruje drugarstvo. Tamo je sve lepo, tamo je sve nježno, tamo se sve raduje. Tamo su kućica od čokolade, prozori su od marmelade. Tamo svako radi ono što hoće, tamo raste južno voće, kocka do kocke, kockica. Ja sam Magdalena Vrućkić, imam 5 godina. Sad ću da izrecitujem čamac da se rekom plovi. Čamac da se rekom plovi, mamac da se riba lovi, pesma da se lepo peva, munja da kroz oblak sjeva, molba da se neko moli, a majka je da se voli. Mama je pravi majstor pazara, u gradu poznaje radnju svaku i ume poput mađioničara do prvog da rastegnem platu ko žvaku. Iskoristili smo priliku dok smo bili u posjeti osnovnoj školi Mile Dubljević u Lajkovcu da posjetimo talentovanu i svestranu Juliju Lončar. U našoj rubrici Deca će nas spasiti od propasti u kojoj predstavljamo talentovanu decu iz naše Srbije. Ja sam Julija Lončar, učenica sam 3. razreda, imam
9 godina i idem u muzičku školu Živorad Grbić. Sviram gitaru i veoma sam odličan đak kao u osnovnoj školi i u muzičkoj školi. Prošla sam na školsko i opštinsko takmičenje, stigla sam do okružnog, ali nisam nažalost prošla. Moja učiteljica je bila Vera Teofilović koja me je spremala za to takmičenje. Branislav Crnčević, Romeo i Julija. Zavoleli se ždrebe i tele, zajedno trče i pasu. Njihova ljubav, svi to vele, bila je na lepom glasu. Ždrebe se zvalo Romeo, tele Julija bilo. Njihovu ljubav je omeo zlobni gazda Danilo. Danilo, sram ga bilo! Danilo, sram ga bilo! Zavoleli se kuće i mače. Zajedno piju mleko. Ako i tu ljubav primete, pokvarit će je neko. Kuće se zvalo Romeo, mače Julija bilo. I tu je ljubav omeo zlobni gazda Danilo. Danilo, sram ga bilo! Danilo, sram ga bilo! Zavoleli se leptir i pčela. Zajedno sede na cvetu. Cvrčak im gudi sa svoga čela. Ljubav je sve na svetu. Leptir se zvao Romeo, pčela je Julija bila. Niko ih nije omeo, tu nije bilo Danila. Protiče vreme plavo, dan se na dane slaže. Hoćeš li na kraju pesme još nešto pesmo da kažeš? Veče će opet doći, crnomanja stoji meko, takve večeri uvek poželi sreću neko. Drugari, ali i naši dragi roditelji, pa tetke i tako redom, pozivam vas da nam pišete, da nam šaljete vaše predloge šta biste voleli da još gledate u Nestrpljivim snovima. Očekujemo vaše predloge. A mi ćemo pokrenuti još neke zanimljive akcije. Sve naše emisije možete pogledati na YouTube kanalu Nestrpljivi snovi. A možete posetiti i naš sajt www.nestrpljivisnovi.com. A vaša pisma možete slati na nestrpljivisnovi@gmail.com ili na adresu Studio M, Karađorđeva 169B 14000 Valjevo za Nestrpljive snove. Sa ovako divnog mesta sve vas pozivamo na festival Igre igre u Valjevu. Vidimo se 5. novembra. Ćao! Ja sam Una Duraković i pozivam sve drugare na plesni festival Igre igre 5. novembra u Valjevu. Vidimo se! Ćao! Ćao.
smo u zanimljivoj poseti. Bili mali, sa čime ste se najviše igrali? Nemam pojma. Ja se zovem Snežana Vićentić, nastavnica sam geografije u izdvojenom odeljenju u Bajevcu. Ja ću vam predstaviti rad izdvojenog odeljenja u Bajevcu kroz geografsku sekciju koja je aktivna već par godina kod nas. Dakle, geografsku sekciju pohađaju učenici od 5. do 8. razreda, bez obzira na njihova postignuća i na njihove ocene, jer zapravo i cilj naše sekcije je pre svega razvijanje ljubavi prema geografiji kao nauci, zatim razvijanje ljubavi prema prirodi, zaštita životne sredine i međusobno druženje učenika, ali i međusobno druženje učenika sa nastavnikom. Ono što mi svakako najviše volimo u okviru geografske sekcije to je da, tako da kažem, šetamo po zavičaju. Tako da u Bajevcu neretko posećujemo mjesto koje se zove Izvor, uživamo u prirodi, družimo se, imamo običaj eto da sakupljamo iz stene našega kraja pa pravimo zanimljive zbirke i sl. Također, u toku ove školske godine osmaci su imali priliku da poseti neke kulturno-istorijske spomenike, izdvojit ćemo recimo jednodnevnu posetu u Upskom hramu Hrista Spasitelja i Lajkovačkoj crkvi. Isto tako, zajedno sa mladim biolozima i ekolozima obeležavamo neke bitnije datume, tako smo obeležili recimo Dan šuma u martu, zatim u aprilu Dan planete Zemlje i 5. juna očekuje nas i Dan zaštite životne sredine kada ćemo eto pripremiti jednu lepu i zanimljivu manifestaciju. Zatim, ono što bismo izdvojili na početku ove školske godine, učenici izdvojenog odjeljenja u Bajevcu, tako da kažem, gostovali su ovdje u Lajkovcu kada smo se predstavili sa jednim uglednim časom, odnosno prošetali smo sa našim drugarima kroz 6 država sveta i to kroz mirise, ritmove i lepe reči. Svima se dopalo, a mi ćemo vam dostaviti i neke fotografije to da pogledate i da vidite kako je bilo toga dana. Učenici iz izdvojenog odjeljenja u Bajevcu krajem kalendarske 2016. godine organizovali su i jedan lep novogodišnji bazar. Bazar je bio prodajnog karaktera. Došli smo ovdje u Lajkovac, napravili lepe novogodišnje ukrase koje su imali veze ne samo sa geografijom, već i sa novom godinom. Rekla sam, bio je prodajnog karaktera i sav novac koji smo sakupili dali smo u humanitarne svrhe za decu obolelu od raka i također smo dobili priliku da pogledamo jednu lepu dečiju predstavu u Upskom domu kulture. Živo je moj.
Thank you.
sledi nekoliko zanimljivih priloga iz naše bogate arhive nestrpljivih snova. Za početak našeg razgovora, recite nam, kada ste bili mali, sa čime ste se najviše igrali? Barbikama, apsolutno. Da, imala sam mnogo barbika, imala sam i kućicu za barbike. I sećam se da sam 99. ono kad je bilo ono nesretno vreme, jel, bombardovanje, kad niko nije imao pare, da sam ja, znači imala sam 9 godina tada i užasno mi je bilo bitno da imam novu barbiku i onda sam nekako moje izmanipulisala da mi kupe užasno skupu barbiku za to vreme. Tako da to baš pamtim i tu barbiku čuvam i dalje. Koje su vam najlepše uspomene i eto neki događaji koji su vam ostali u sećanju? Pa ja sam imala jako... Imam mnogo drugara iz Pazove. Ja sam odrasla u Staroj Pazovi, tamo mi je porodična kuća i nekako i dalje se družim sa njima i za Pazovu me vezuju upravo ti drugari. Mi smo bili jako kreativni kad smo bili mlađi. Čak smo i tad, ja sam već tad počela kao ja opravimo neke predstave, skečeve, pa ko zna da peva, peva. Pa onda organizujemo celovečernju kao priredbu u kojoj bude svega, neko priča viceve, neko recituje, onda glumimo jedan deo. A sećam se kad smo spremali predstavu Snežanu i Sedam patuljaka, tada je ovaj... Par nas je želelo da glumi, ali nisu baš svi bili vični i onda nismo mogli da sakupimo 7 patuljaka i sestru i mačeku, nismo mogli da imamo celu podelu. I onda smo napravili predstavu koja se zvala Snežana bez patuljaka, jer nije bilo šanse, nisu svi hteli to da igraju. I sećam se da onda kada smo već kao napravili Snežanu bez patuljaka, onda smo umjesto jabuke upotrebili da Snežana jede šunku. Kao, to nam je bila fora, kao ona ne pojede jabuku, nego ona pojede šunku i zagrlo se, eto. Za koju knjigu ste bili vezani kao mali i koja vam je sada omiljena? Vidiš da, to ti je baš teško pitanje. Ja sam baš voljela da čitam te lektire. Ne mogu da kažem da su mi sve bile zanimljive, nisu daleko od toga, ali znam da sam pamtila sam Tom Sawyera, baš to pamtim, da mi je ostavio utisak. I kad su cvetale tikve, to je možda malo kasnije, kraja, mislim, osnovne škole. Kada ste se prvi put zaljubili i koji vam je bio omiljeni predmet? Čekaj da vidim, kada sam se prvi put zaljubila 4. razredu na ekskurziji, tad, kao da sam postala svesna da čovjek može da se zaljubi uopšte. Omiljeni predmet mi je bila matematika. Znam da nije baš tipično, ali ja sam bila baš dobar matematičar, išla sam i na takmičenja iz matematike i nekako mi je to baš išlo i u srednjoj školi su moji profesori mislili da ću upisati matematiku i bili su strašno razočarani što sam upisala glumu, ali posle kad su odgledali nešto moje, sećam se moj profesor Fabian, koga obožavam, koji je verovao da ću ja na kraju da upišem nešto što ima veze sa matematikom, kad je čuo kao ne, zašto si upisala glumu, i onda je odgledao jedan moj film i sećam se, čestitao mi je, rekao je, ipak si glumica. I kao to mi je bilo olakšanje. Da li ste se bavili nekim sportom ili imali neki hobi? Jesam, bavila sam se odbojkom dugo, 7-8 godina, i obožavam odbojku i dan danas, nekako sa društvom, igram više na pesku kad se organizujemo. Trenirala sam i karate neki par godina, tu imam plavi pojas. Plesom sam se bavila, bavim se i dalje nekako. Kroz ceo moj život se ples provlači. Bavila sam i u osnovnoj školi, sam išla neke časove koji su bili organizovani tu u školi i posle u neke škole plesa, tako da to su neke aktivnosti koje sam imala. Kada je počela ljubav za glumom i da postanete glumica, ta neka želja? Pa kažem ti, ja sam već sa 7 godina igrala prvu predstavu, nije baš bila sjajna, ali sam već tad želela da budem na sceni, baš sam želela. Posle sam bila u nekim dramskim sekcijama, a malo ozbiljnije u 8. razredu sam otišla u amatersko pozorište Dadov, tamo sam bila 7 godina, cijelu srednju školu i malo posle toga. To je onako malo bilo ozbiljnije, ja sam imala predstave, časove glume, časove dikcije. Igrala sam čak i jednu predstavu profesionalno. Već sam tad malo ozbiljnije počela se baviti. Koji je bio vaš idol iz sveta glume? Moram da vidim, Milena Dravić. Pa, evo, za kraj naše emisije, šta bi poručili onima koji bi želeli da se bave glumom?
da pokušaju, da ne moraju nužno da se bave njome kao da im je to profesija, može da im bude i hobi, ako prosto ne dobiju potvrdu da su za to. Mnogi imaju želju, ali u nekom trenutku ne upišu akademiju, onda nemaju drugu opciju i onda tako malo, mislim da treba da imaju drugu opciju, ja sam isto imala. I upisala sam bila i filozofski fakultet, ali znači nek pokušaju, pa sad ako im uspe, uspe. Hvala na razgovoru. Hvala. Hvala vama. I za kraj našeg razgovora, šta biste voljeli da poručite našim najmlađim gledaocima koji bi željeli da krenu vašim putem? Pa stalno govorim da se, kad su mladi u pitanju, da uvek trebate da birate ono što vi volite. Nikako nemojte da dozvolite da vam roditelji nameću šta ćete vi da upisujete. Ako ne voliš gimnaziju, a voliš tehničku školu, idi u tehničku školu. Nema potrebe da zbog nekih prestiža da ideš u gimnaziju, ili ako ćeš pravni ili medicinu. Mislim, uvek savjetujem mlade ljude da izaberu ono što oni vole, ali pre toga ih savjetujem da se obavezno do fakulteta bilo kojim sportom bave. Ne mora to bude profesionalno, ne mora bude, ali da se bave nekim sportom, jer verujem ono u zdravom telu, zdrav duh, nekako mi je to, eto, tako nešto mogu da poručim ljudima. Ne treba da radiš ono što ja mogu sama. Tada se osjećam kao beba, mogu i dalje da tražim usluge. Ne budi nedosladan, to me ispunjuje i čini da izbjegavam sve što mogu. Ne obećavaj, možda nećeš moći da ispuniš. To će nažuti poverenje koje imam u tebe. Na štitima od posledica moram da učim iz iskustva. Ne kvari me. Znam da ne trebam da imam sve što tražim. Samo te proveravam. Ako želite reklamu u našoj emisiji koja predstavlja talentovanu decu, promoviše pozitivne vrijednosti, neguje lepe manire i našu ćirilicu, javite se produkciji Studio M iz Valjeva. Ja sam Una Duraković i pozivam sve drugare na plesni festival Igra Igra i 5. novembra u Valjevu. Vidimo se! Ćao! Dragi naši gledalci, uživajte u prirodi i igri u našoj lepoj Srbiji. Uživajte u raspustu. A mi se posebno zahvaljamo pokrovitelju ove emisije, opštini Lajkovac. Ćao, drugari!